U ime slobode, života, čoveka i naroda, mi živi, odajemo poštu njima koji su bugarski fašistički okupatori zverski ubili 17. februara 1942. godine na ovoj zemlji, krvlju junaštvom uzoranoj. Pamtimo vrisak dece i oče i majke. Pamtimo očeve i naše stare koji su streljani ovde u bojniku i prkos očiju koje su gledale smrti u oči. Pamtimo nerođenu decu u utrobi majčinoj ubijenu. Pamtimo junake i sve rodoljube bojnika i dragovca koji su u ime slobode i časti domovine ostali ovde da večno stražare. Pamtimo žene, radnike, seljake, đake, decu, čije su oči, misli i srca bili okrenuti slobodi i budućnosti. Njima, lučonošama i barjaktarima slobode, njima borcima i graditeljima života, njima vazda budnim u nepokoru osvajačima, njima junački uspravnim pod silom i neprijateljem, postojanjem u borenju protiv mrskih aveti, slava i hvala. Oni su sveljudski kovači slobode, bratstva i ravnopravnosti. Oni su cvetovi ljubavi, čoveštva i istine. Oni su za crvene horizonte, za dostojanstvo i sreću naroda i čoveka pokazali hrabrost i rešenost na mukama. U ime živih, u ime tek rođenih i onih koji će biti rođeni, zavetujemo se da nikada seme zločina neće proklijati na crnim oranicama herojske puste reke. Da nikada neće rafali smrti pokositi životnu pesmu radnog naroda ove zemlje, zemlje suncem oklasale i snagom naroda preporođene. I danas, i sutra, i svakim danom na ovoj zemlji život će novim lepotama da sja. Bez prestanka pustom rekom bistre vode neka teku. Jedan put čovek živi. A sve generacije koje žive i dolaze, pamtit će smisao njihovog stradanja i veličinu pravog života. U ime života, za život za koji su živote dali, zavetujemo se. Da čoveku u slobodi bude pravi život. Da čovek u čoveku slobodno diše. Da sloboda i ljubav budu jedno. Da hleb i život budu isto. Da bratstvo, jedinstvo i pravda vezuju ljude, da pravda i nezavisnost ostanu uvek naše trajanje, da sreća, bratstvo i mir kite život, da ljubav prema radnom čoveku, drugu i stvaraocu, kovaču na ovih dana znanja i lepote, neimaru slobode, ostane večita stvarnost. Ova povelja doneta je 14. februara 1977. Ja, Nada Zdravković, dete duše nevine Crkutave od oca Vladimira i majke Tale. Samo sam 3 leta imala kada mi dođeše glave bugarske ali krvopije, žedne srpske krvi i Srbije. Zato i mrtva molim sve svetske vojne ale i političke moćne lude, nikada više samo da rata ne bude. Thank you.
Pijani bolci prolaze, dužaše tihe ulice, oni u vojsku prolaze, prate ih tužne curice, brinu ih sluke sulude, da rata ne bude. Ne mogu da me nesete, neka mora sve potope, nek se glečeri razvale, već iz nego bi otope. Pa šta, neka kiše podivljaju, neka grobovi polude, samo rata da ne bude. Šta, nek se doba preokrenu, nek se zvezde uznemire, nek se planine pokrenu. Pa šta, vetri nek pomagnitaju, nek se vulkani probude, samo
što odjavimo ovo komemorativno veče ili memorijalno veče, iskoristio bih priliku da napomenem da će sutra na spomen groblju Vojniku sa početkom u 11 sati biti održana komemorativna svečanost povodom 80-godišnjice od stradanja meštana opštine Vojnik, a u terminu od 12 sati u holu Doma kulture biće održana promocija knjige Krvave pustorečke poeme autora Miloša Šike Milošević iz Trstenika. Ovim je naš program završen. Hvala vam. Thank you.